Veliki pozdrav! Današnju poruku treba da čuje samo određena grupa ljudi i ovaj video će vas naći ukoliko treba. I sigurno postoji neki razlog, ako ne celokupan video i cela poruka, znači onda makar neka rečenica, nešto je važno što treba da čujete, što će vam možda neke stvari razjasniti ili što će vam dati neku ideju kako da postupite i šta da radite ili što će vam možda biti inspiracija. U svakom slučaju, poruke koje treba da nas pronađu, nas uvek nađu. Sad ćemo da vidimo generalno na koga bi zapravo mogla ova poruka da se najviše odnosi. Pa pre svega na osobe koje su pod dejstvom planete Merkur, znači mogu da budu device, mogu da budu blizanci, možda imaju u nekom jakom aspektu Merkur, ili koje su prosto dobri komunikatori, koje vole promene, vole da putuju, vole da pričaju. Ali hajde da vidimo detaljnije kakva je poruka, pa da vidimo da li ćete se u potpunosti pronaći. Šta treba da čuju ove osobe na koje se ova poruka odnosi pre svega. Imate caricu, znači vezano je za obilje, vezano je za ženstvenost, vezano je evo i muza, Muse of Materials, znači neka raskošna energija, ženstvena, hraniteljska, koja prosto je stvorena da joj sve pada u krilo, da sve što poželi dobije, jedna jako lepa energija, jako plodna energija, jako uspešna, takođe imamo i neku inspiraciju, neku novost, neku vest. Ili neki početak komunikacije koja je jako bitna ovde za vas, koja će dovesti do nekih planova u skorijoj budućnosti. Kraljicu štapova, imamo harizmu, strast, to je prosto, znači evo i na osnovu ove prve karte vidim da je reč o veoma zabavnim osobama. Vi ste jedna zabavna osoba, omiljena u društvu. Ako niste svesni toga svog talenta, da prosto vi ste rođeni da budete zabavni ljudima, da vas ljudi slušaju, da vole da pričaju sa vama, da ste privlačni fizički mnogim osobama, kao magnet, svesni bili toga ili ne. A vi to tako nekako, što bi se reklo, effortlessly, bez ikakvog napora postižete. Ne trudite se toliko da se dopadnete drugima, koliko prosto vam to tako nekako prirodno leži. Ali da vidimo šta će se to dešavati dalje tu, ako ste to vi. Savjet je da ne budete previše zatvoreni i da se ne bojite gubitka i da se ne bojite davanja i da se setite da što više dajete, više ćete imati. Imate možda neki blagi strah da treba da se branite i štitite, ali obzirom na ove karte koje su dominantne, to je vaš subjektivni osjećaj i slobodno ga zanemarite jer nemate čega da se plašite. Univerzum vas voli. Dolazi vam početak nekog veoma lepog projekta ili neka veza sa nekom strastvenom osobom.
zanimljivom veoma. Možda se vi tu zbog toga nešto dvoumite da li da se upustite u tako nešto. Stiže vam znači neki poziv ili neka informacija od te neke osobe, ja bih rekla, ili neki poziv za nešto što je veoma zanimljivo, nešto ukoliko ste strastveni vezano za svoj posao, za svoju karijeru, imate neku fenomenalnu šansu da krenete u nešto novo što će veoma brzo stići poziv za to i bukvalno vam pada s neba neka šansa, ali vi kao da se bojite, možda treba da uložite nešto, ali se bojite da uložite nešto da ne biste izgubili i samim tim rizikujete da ne dobijete. Ajde da vidimo šta je to. Znači, potrebno vam je hrabrost i snaga koju vidite kako imate. Vi imate dovoljno hrabrosti i snage da prihvatite to i da dovedete do uspešnog ishoda, šta god da započinjete. I to bez neke posebne buke i drame. Neka stabilnost. Znači, uzemljeni ste prosto kao kraljica, odnosno kralj novčića, Muse of Materials u ovom deku. Zapravo, vi ovde imate vi imate neku zaštitu neke moćne osobe, bukvalno do te mere da vaše je samo da uživate i da uživate u obilju, poklonima, u izlivima pažnje i ljubavi. Imam utisak da vam neko nešto tog tipa pruža, nudi, da dobijate neku vest, neku ponudu, neki poziv. Imate možda i ponudu veze neke sa nekom osobom koja je veoma harizmatična, zrela i uspešna. I ovde ste vi idealan par, vi ste ta neka iskra koja bi njemu nedostajala. Možda je on previše bio usmeren na građenje svoje karijere i na posao. Ali vi se kao nešto možda ustručavate, da li da se upustite u to, bojite se da nije suviše dobro i da nije, možda je previše napadan za vaš ukus, možda previše otvoren, a vi biste hteli ipak, morat ćete vi tu da ukrotite tog lava, tu zver. Jednostavno, ta energija njegova, on je navikao da dobija ono što želi. I vi ste tu malo zastali, pa ne želite da vi budete prosto samo još jedna stvar koju on, na njegove listi želja koju on ostvaruje. I tako neku situaciju zanimljivu ja ovde vidim. I imamo ovde šesticu ovih mačeva. Imate dakle neko putovanje. Možda je ovo poziv da odete negde, da otputujete sa nekim. Možda dobijete takvu neku vrstu poziva. Ili prosto prelazak, preseljenje neko ili prelazak iz jednog, da kažem, iz jednih okolnosti u druge. Možda i sa jednog posla na drugi posao. Ali meni ovde sve više liči na neku emotivnu situaciju. To je jedna, to je pre svega znači za većinu. Ovde neko pomaže nekome da napravi taj neki korak, da ostavi za sobom prošlost i da krene u nešto novo. Ukoliko je reč o situaciji vezano za posao, za karijeru, za studije, za nešto, bilo šta generalno u životu, a ne za emotivnu vezu, onda ovde vama neko nudi nešto, neki posao ili nešto što će vam svakako doneti veliki materijalni uspeh, gde ćete moći da
imate mnogo veće primanja nego sada, dobijate bukvalno ponudu za posao, ali mislim, imam utisak zbog ove dve karte da postoji mogućnost da ta ponuda uključuje odlazak u inostranstvo ili preseljenje, ili vam je jednostavno mnogo daleko od kuće taj posao, nešto tog tipa. I vi ste tu pomalo, zbog toga se ustručavate da li da se upustite u to. Ali ja vidim da vam neko pomaže toj tranziciji, u tom prelasku, i nema potrebe da se ustručavate, jer to vas vodi definitivno u neke mnogo lepše i bolje okolnosti, gde ćete imati bolje primanja, gde ćete biti, imat ćete bolje uslove rada, imat ćete bolje okruženje, manje ćete brinuti, manje ćete raditi, a više ćete zarađivati. Koliko je, znači, reč o ponudi posla koja dolazi, ovo je veoma dobar znak za to. Takođe, ukoliko se odnosi na osobu neku koja vam nudi nešto vezano za vezu, takođe je pozitivno, s tim da vi imate utisak da je to previše naglo ili da zahteva neku promenu na koju vi možda niste baš spremni, ali bukvalno korak po korak i bit ćete već u tome i osjećat ćete se mnogo bolje nego sada. Da vidimo još. I možda imate trenutno neke loše navike ili neku toksičnu vezanost za osobu, situaciju, okruženje, posao, bilo šta, što vas možda koči da se upustite u to nešto novo, što bi vam donelo mnogo više uspeha i koristi i zadovoljstva. I da vidimo Oracle kartu. Znači, definitivno moć je u vašim rukama. Vi samo mislite da ste vezani. Vi samo mislite da i dalje razmišljate o toj osobi iz prošlosti, pa da zbog toga ne možete da započnete novu vezu. Vi razmišljate sad, ali kad uđete u to novo nešto, bit će vam mnogo bolje i drugačije i zaboravit ćete na prošlost i preseći ćete te lance koji vas vezuju za te neke loše stvari koje ste doživeli. Takođe, ukoliko se nalazite u nekoj sredini gde vam je ono zlo koje vam je poznato, na lošem ste recimo poslu, ali ne biste da menjate jer vam promene deluju zastrašujuće, a definitivno vam nije dobro tu gde ste, opet je moć u vašim rukama. Znači, da napravite odluku da presečete te lance, jer vas čeka nešto bolje. I da vidimo, znači, Oracle kartu. Mudrost univerzuma leži u vama, vi ste dete svemira. Hrabrenje, znači vi možete sve i nemojte da se ustručavate. Zaslužujete, znači zaslužujete bolje. Poruka je ovde da vi na koje se ovo čitanje odnosi. Zaslužujete bolje od onog što trenutno dobijate. I imate šansu da to konačno i da dođete do toga, do tog boljeg i prihvatite tu ponudu, taj poziv, to nešto novo što dolazi. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najbolje i vidimo se u nekom novom čitanju.